Dobar dan, želim vam dobrodošlicu u Medija centar stadiona Rajko Mitić. Naše futbalere sutra očekuje utakmica 17. kola Superlige Srbije. Oni od 19.00 gostuju ekipi Radničkog u Nišu. Ulaznice za tu utakmicu možete kupiti u Beogradu danas do 17.00 na blagajnama stadiona Rajko Mitić, a do 18.00 na prodajnim mestima i tiket. Pred vama je danas šef stručnog štaba Crvene zvezde, gospodin Vladan Milović, koga ću zamoliti da vam kaže nešto više o svojim očekivanjima od sutrašnje utakmice. Izvolite. Dobar dan svima. Pa dobro, evo, posle ove pauze imamo nastavak prvenstva, u svakom slučaju derbi utakmica. Igramo protiv ekipe Radničkog, koji je pretendent, i vidimo da imaju jedan jako dobar kontinuitet i od prošle godine tog izlaska i njihovog cilja izlaska u Evropu, gde su i prošle godine igrali jako dobro. Ove godine su pojačani sa dobrim ambicijama, sa rukovodstvom, izabrali su jedan odličan stručni štab, na čelu sigurno sa Lalom, koji je sigurno jedan od najboljih trenera u Srbiji, i to jasno sve to govori i sa igračkim kadrom koji je onako prava takmičarska ekipa i uopšte, mislim, apsolutno zaslužuju poziciju na toj na kojoj se nalazi, i sama činjenica da igraju dve ekipe koje su u vrhu gore tabele sigurno će da daju jedan ton, jedno, ajde da kažemo, preduslovu za jednu dobru utakmicu. U svakom slučaju sigurno da će i Nišlije popuniti stadion, tako da se da očekujem jako jednu zanimljivu i dobru utakmicu u svakom slučaju, tako da mi ćemo se spremiti kao što smo se spremali do sada. Generalno to smo ponovili dosta puta. Ako me pitate o igračkom kadru i tako dalje, ne mogu u ovom trenutku da vam kažem ništa. Imamo dosta tih nekih dilema, imamo igrača koji nisu do sad bili, možda će neki igrači da se vrate za ovu utakmicu, možda ćemo neki igrače da vidimo danas pre treninga, da imam sastanak sa doktorom, tako da sigurno ćete znati u toku dana više što se tiče neke kadrovske situacije. U svakom slučaju, derbi utakmica, dve jako dobre ekipe, tako da, opet, da se ne ponavljam, preduslov za jednu dobru utakmicu. Pa dobro, mi ne možemo da biramo u svakom slučaju. Rekli smo da imamo ovaj ciklus do kraja ovog dela prvenstva, gde igramo sa jako dobrim ekipama i ekipama koje su ili su u gornjem delu tabele ili su prošle godine bili u gornjem delu tabele. Tako da, normalno sa ove dve utakmice Lige šampiona. Iskreno da budem, nikad nisam birao protivnike, vi to znate i kad sam pričao i o Ligi šampiona i Ligi Evrope, i ne biram protivnike stvarno. Ono što mi je više sam zabrinut, to je zbog zdravlja mojih igrača, ništa više. To mi je ono gde sam rekao i prošli put da sam svaki put tužan kad vidim da imam igrača koji nisu u trenažnom procesu. To je nešto što me zabrinjava i više razmišljam o tome. Tako da, utakmica ko utakmica, jako sve su utakmice teške, ali pogotovo ako je derbi, onda je još intenzivnija, zahtevnija utakmica, tako da ne možemo mi da biramo, jednostavno tako je. Pa dobro, da vam kažem nešto, ja sam i rekao i uvod ove konferencije, sigurno da Radnički već u drugu godinu ima jako dobar kontinuitet. U fudbalu uvek imate jedan kontinuitet koji se negde traži. I sama činjenica da je letos, posle završene sezone, Radnički još ambicioznije, normalno to pričamo o gospodinu Tončevu, i dovođenjem, menjanjem stručnog štaba, i dovođenjem, opet kažem, gospodina Lalatovića na čelo, i dovođenjem igrača iskusnih, napravi jedan stvarno respektabilan tim, i u svakom slučaju svaki klub ima svoje ambicije. Mislim da grad Niš ko Niš, i o tome smo i pričali, i njihovi navijači vole Radnički, i privrženi su, znamo ko je Radnički po istoriji nekad bio i ono, da kažem, i u staroj nekoj Jugoslaviji, ali jednostavno je dobro da ima što više takvih ekipa, i sigurno da će to samo da donese boljitku srpskog fudbala. Bojači izlazi iz povrede, nije još to, on u svakom slučaju u jednom je sad periodu
polako povratka i vraćanje te fizičke pripreme. Nije to tako jednostavno kad dođete iz takve povrede, imate jedan period koji opet nije onaj trenutak kad kažemo da je igrač spreman, on ima opet taj adaptacioni jedan period koji mora da prođe i u svakom slučaju nije samo da li je boć u pitanju svakog igrača koji vidim da mi je na treningu, jako sam srećan i drago mi je da ih imam što više i nadam se da ću ih imati vrlo brzo sve na okupu. Šta da radimo, tako je kako je, ja nikad nisam voleo da kukam i neću kukati ni sad, jednostavno to je živa stvar. Ima drugih igrača, dobit će šansu, vidjet ćemo koga možemo tu da probamo, da li neki igrač može da je kompatibilan, da može da odgovori na nekoj poziciji, tako i ono što kažete, ono da najmanje želite, ali pazite, ja mislim da je sama smisao života, ono što da najmanje nešto očekujete, ono vam se događa, ono da bi vi želili, ono se ne događa. Jednostavno, fudbal je živa igra, treninzi, napori, opet, vi znate od kad mi krećemo, od kad smo došli, kako treniramo i od kad igramo, ušli smo u tu neku ciljnu ravninu, što bi ja rekao, ovaj, na kraju ostalo je još toliko utakmica, ali generalno mi smo odigrali celu jednu sezonu što bi nekad igrali. I normalno, to je neki ceh koji ovaj, plaćamo u ovom trenutku, ali ok, šta da radimo, idemo dalje. Drago mi je u svakom slučaju kad moji igrači daju golove. Postoje mnogo načina kako ovaj, možete da date gol. U svakom slučaju, pogotovo igrači koji igraju na takvim pozicijama moraju da imaju veliku raznovrsnost što se tiče i raduje me zbog toga. U svakom slučaju, ovaj, i oni sami moraju da shvate da postoje mnogo više načina kako će da date gol, jer oni dolaze više u priliku kao igrači koji su gore bliže golu da bi dali gol. Sa druge strane, eto, i video i Veljko da može i glavno da da golu.